Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, brati, ne u novi klip. Danas, braćo moje, igramo Fortnite-a i sa nama je tu ko? Ajde. Pa Čofi, naravno, brate. Dobro, pa da, pa Jesse Čofi, Međede, pa šta ima? Hashtag Čofi Međede, dole u komentarima, braćo moje, lagano. Sad brzo, znači brzo, ljudi, 10.000 lajkova, nije kod mene. Aha. Pa nije ni kod mene, kod tebe, onda je kod Kace. Ne, pa moguće, da. Jao, Kace se nije mutao, ne veze, uglavnom. Šta je, ajde, šta si htio reći? Znači, ljudi moji, 10.000 lajkov odmah sad na samom početku, da ljudi nastavimo sa ovim serijalom. Nije, alu, jel te nije sramota? Pa šta, nije mi se, što? Ma, alu, nije 10.000, već 10.343 lajka si nek. Može, ljudi, znači Znači, čuli ste ga, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na ovaj kanal ukoliko niste, ukoliko jeste, a bože moj, shareujte ovaj kanal, malo recite prijateljima i to. Uglavnom, danas igramo Build Battle Challenge u Fortniteu i tema je, koja je tema, a već vidite. Pa, zgrada. Ma, nije zgrada budaletno, već brod, jesi normalno, evo te sad udarim. A ljudi moji, nema, čovjek se definitivno drogira, razumijete? Mislim, Čofi je burazer, ali šta uradi tu? Šta uradi budaleti? Pa ako slučajno udarim, pa nisi ni začek. Čofi, ne drkaj. Alu, pusti. Ajde, skoči sad. Pa šta radiš? Čekaj sad. Dobro je ovo, ništa ne dira. Ništa, morat ćemo ovaj desni aktivirat, a nema, čovjek je Međed, ja vama kažem, braću moja, čovjek je Međed. Uglavnom, tema je brod, idemo lagano, znači vi nas dole u komentarima ocjenjujte, ali znači ono, kako treba, razumiješ, od 1 do 10, tako da, jesi li ti spreman? Komentar sa najviše lajkova, što neće ga pozdraviti u narodnom videu, jesam spreman sad i tako dajmo se ljubav. E pa tu, pa bravo, ajde ti skoči. Na 3-4 sad. Okej. Ja li prevario smo, uzao, ukruo već 3 sekunde, braćo moja, ukruo mi šupak 3 sekunde, ali ne vezi, uglavnom, idemo, Čofi, idemo reci, inače, braćo moja, znači, vidit ćete na kraju mog videa njegovu građevnu, razumiješ, znači ono lagano, ali lagano ćete da vidite. Naravno, bit će bolje nego njegova građevna, to mislim to krajnje logično, ali ajde. Šta ti je, budalo, šta ti je, kak' jeste to prič? Ma smrti ti priča, Međede, pa nećeš bolji brod napraviti pred ja, pa nema teorije. Hoćeš sigurno. Ma u šta hoćeš da se kladim, ma u šta hoćeš. Ne, pa ja moram da napravim bolji brod od tebe. Pa ja ne smijem da se sramotim pred ljudima. Neće me ništa da prijeti, neće napraviti Čofi bolju građevinu njega, to je 100%. Braćo maj, u koga vi vjerujete? Pa naravno, u Someća, brate, pa naravno. Kako sad? Alo, ej, pa nemoj to raditi. Što ti je prevara? Pa to je prevara. Pa to što lažiš ljudi? Ma čuti budalo, imaš one inače, bratine moje, neku ideju, razumiješ i tu, ništa svi ne stirajte. Ma kako ideja, ljudi moji? Znači, verujte mi, Čofić ovdje da izdominira. Ma šta ti je budalo? Tamo vi brzo, komentarište dole, već odmah. Ma šta ti je budalo? Da, unapred vi napišite, ljudi, šta mislite, ja ne me dovarate, znači odmah napišite, šta mislite, ko će imati bolju ocjenu i bolji brod? Mislim, logično da će to biti Čofić. Pa logično, Sone, pa naravno, Sone, pa hvala vam, bratine moje, pa voli vas, Sone, brat. Ma voli vas, Sone, brat, to je sigurno. Ništa svi ne skirajte. Dok li došao, Čofi? Pa došao sam do... Tebi reci, slušaj, jel boje neki koristiš ili nešto, brat? Pa ono, mislim, najviše volim crveno, znaš, od tebe nakon na radost, znaš. Slušaj, evo, ja sam odlučio, znači, zelena, zelenu... Što mi odlučio, dobro, okej. Šta ti je, ba, nemoj te bar ne... Znači, odlučio sam zelenu boju da koristim, plavu boju i možda bijelu, brate, i crnu. Šta ti misliš? Pa, možda bi mogao. A pa što ne mogu, Međede, pa što ne mogu? Loši će izgledati svakako, tako da ti ono... Nemoj da ti udarim šamar nogu, ma nemoj se meni kurčit, Međede. Pa izgubit ćeš, ma ko ti prijeti? Ma ko ti prijeti, majmune, bolan, slušaj me ovako. Evo, ljudi, ovo me vrijeđa. Ma ko te vrijeđa, konju jedan? Ti si mi sad vrijeđao, pa evo, evo, ljudi, to je dokaz, ljudi moji. Znači, pišite mu svi tamo, na primjer, u komentarima, hashtag Šone, majmuno, konj, čuli ste ga sve, kogod to uradi, znači neka dole u komentarima. Ostavljaj srti svima koji napišu hashtag Šone konj. Ne, hashtag, znači Čofi, Međed, idi srce na komentar, braćo moje. Čofi, sjećaš ti onog klipa, brate, kad sam ja rekao da pišu hashtag Čofi prdonja? Dobro. Pa jesi vidio šta je bilo komentara hashtag Čofi prdonja? Pa misli, ne sjećam se. Pa ne sjećaš se, normalno da se ne sjećaš, pa morat ćete ja malo posjet, tako da... Hashtag Čofi Međed, idi srce na komentar, braćo moja, lagano. Uglavnom, Čofi, jesi završio?
Pa nisam, znaš šta bi mi trebalo? Možda bi, ništa te možda... ne interesuje, možda... ništa tišina, ba, čut. Možda bi mogao da dođem na tebe da uzem nešto, da pozem. Ne smiješ gledat, mora, smiješ uzeti, ne smiješ vam dolaz da gledaš, brat, dok te završiš. Aha. Nema tog, čuj majke, ti vidiš malo od mene ovo ono, pa ukrade, braćo moje, pa ne ide to tako. A mogu nekako da se okrenem, pa da ne gledam? E, pa ne možeš, već uzmiješ fino, otvoriš inventor i pa baciš tamo sebi šta treba, razumiješ, spunuješ, kontaš sad međe da jedan. A kako se piše ono briše, šta si rekao ono, držim levi klik i... Ma na X međe da jedan, šta lijevi klik, uzmiješ telefon u ruke i selektuješ X pritišćeš, znači ili ti ga hrv, kako god. Uglavnom ne veze, bilo kako bilo, braćo moja, ovako za sad izgleda moj brod, međutim, ama da je što ne nešto failo, ali bože moj, živ čovjek pak riješi, Čofi. Ma kako živ, da bodo, molim, he he he, ja da Bog da umru, jel? Nisam ja to rekao, ljudi moji, nisam ja to rekao, ja to nisam rekao. Hashtag Čofi govno. Halo, nisam ja to rekao. Pa da te vrijeđam malo, pa kada te vrijeđam kad si među... Morat ću ovdje, braćo moja, cigle stav džaba, znači džaba idu cigle ovdje, ali ne veze, malo bože moj, mora izgledat uglavnom brod. Ono kako treba, kvantaž. Okej, za sad mi se sviđa, znači brod izgleda ovako. Znači što ne, ti ne možeš da veruješ, Buras. Ja ću tebe ovdje razvaliti. Joj, čovjek što može priča, a što može čovjek priča, braćo moja, pa šta je ovo, pa šta, što čovjek može priča, pa šta je ovo, šta ti je budalo? Šta je ovo, ovo je već nešto, ovo je već... Šta je bila nešto? Pa ovo je fantazija. Pa, pa ti ne znaš kako sam ja ovo napravio. Pa. Jao, što ne slušao? Jao, šta mi treba? Ne znam. Kakav impe, budala jedan, Čofi ovdje. Pa čuti, znam, šta je? Aj ti meni pomozi, kako biš ono u vodu da spavnam? E, pa moraš i naći, razumiješ, ali ti si međed za tu. Pa nije znam da sam međed, zato je pitam. Pa dobro, ja, ali nije to za tebe. Šta će ti voda? Šta će ti voda? A treba mi voda. Jao, zašto će ti voda budalo? Zašto? A da, nešto napravim, ajde do pred ljudi ruke. Šta ćeš bolan, napravi bolan, šta ćeš napravi? Oj, crko. Joj, međede, jedan, joj, je, ali veze, slušaj, bolan. Ljudi, za sad brud izgleda ovako, znači zipa ovo, braćo moja, ocjena od 1 do 10, 16 u komentarima. Šta nula, konju na jedan. Nemoj se sa životom igrat, Čofi, nemoj se sa životom igrat, to je to, odlično, ajmo dalje, braćo moja. Bratine moje, ovo za sad izgleda ovako, znači zipa ovo, brat moj, maja braće, ma zipa ovo, ma šta što ne da ti kaže, ma šta što ne da ti kaže, brat moj, ma šta što ne da ti kaže kad sve zna, ma jel tako, ma jest, aha. Moje ti, da vidiš ti šta sam ja napravio sve, da vidiš ti šta sam si napravio. A šta sam napravio? A ja, bolje ti ne priču, ja mislim da bolje ti ne priču. Ja, a šta sam napravio, pa da reći sad, nema, ču, ti misliš. Jel ti, dim stvarno reci, jel ti stvarno misliš da ćeš bolje od mene da napraviš brud? Pa normalno, klasika, pa koju. Čofi, ne prdi džaba, pa Čofi, da te nebano ima, Čofi, međede, ba, ljudi moji, ovaj Čofi što može pričati. Ne, ovo je Šone, iskreno, ljudi moji, znači ja stvarno ne znam. Jel ti kako, mene nešto hoćeš prijeđati? Kako ja njega trpim, to je nevjerovatno. Ja tebe... Šta ti je, međede? Ja protiv tebe, osim kamere, ništa ne. Čofi, šta smo mogli sve da uradimo? Doduše, možda si bio ko bajak pametan, pa si skoro... Vrijeme je isteklo, Čofi, feste jebu. Pa čekaj, daj nam onda minutu još... Stani, ba, mora još malo vremena. Stante, braćo moje, pa stani, bolan, trebaju mi neki blokovi, razumiješ, tamo, vamo. Moramo malo razumiješ toleranciji napraviti. Na minutu moramo produšiti. Moramo, ali bože moj, ne, veze, za sad ovo izgleda ovako. I šta bih ja još mogu da ovdje napravim, pa ne, šta više, razumiješ, u suštini to je to, kantaž. Men se sviđa, međutim, nije baš to, morat ću da napravim i ovdje još nešto. Znači, eto ono, čisto dekorativno što se kaže, ma jel tako, pa tako je, to jeste, evo ja sam skoro gotov, tako da možemo već odmah idemo da... Šta je gotov? Pa brod skoro gotov. Jao, čekaj Čofi, brat. Čekam. Au, dobro je, jao, ne valja Čofi. A šta sad ne valja? Jao, ču, jao. Aha, dobro je, beton, odlično, ja sam ovo napravio. Čofi, ja, može se reći da sam završio ovu razredu. Evo, ja sam gotov za 5 sekundi. Znači, bratine moje, ovo za sad izgleda ovako, pa to je tu u suštini, podsjeća na brod, međutim, mogu bih još nešto da napravim na brzinu. Ma ljudi moji, da je to podsjeća na brod, mislim, iskreno. Šta je bilo, ba? Šta je sad? Nisam ništa rekao. Ljudi, si mi nešto bio rekao? Pa ne znam, meni se čini da sam teo čuo nešto da ti kobuncaš tu.
Nemoj ne, igrati ne, sa ne. Životom. Da, čofi, mam posta, čofi, pa znaš. Čofi, nemoj da ti, nemoj da ti šamar nogom udarim, pa nemoj me nervirat, Čofi. Pa mislim, Čofi. Ono, mislim, gle, pa, realno. I znaš da te... Da tebe volim, mislim. Ma nemoj ti mene voli života, ti znači, bratine moje. Znači, pogledajte broda, pogledajte broda, pogledajte svega. Znači, brod je perfekcija, sviđam se kako sam ga odradio, ali bez zajebancije. Bez zajebancije, u komentarima dole od 1 do 10. Čofi, vrijeme je isteklo, sinek. Znači, gotovo. To ja znam, evo ja sam gotov. I ti evo, gotov. Evo prvo kod tebe ili ćemo kod mene. Ajde ti prvo kod mene, pa ćemo onda kod ajde, tebe. Može, znači, može. Evo ja ću da vratim ovako svečano dođe. Ako još niste lajkovali ovaj video, obavimo ću vam baciti onaj video. Da, tako je. O, što ne tu si, a? Kako se čini? Pa pazi, dobar je. A sam mi kaže, a što ovdje ciglu si stavio? Gdje ciglu? Pa nisam mogu naći bolan odgovarajući blog, rekao malo cigla i to, razumiješ, kontrast. Aj, može i to, pa dobro, ma, pa ajde. Ma čuti, bolan, čuti, budali. Jeste je loše, ali dobro, čuti, nije... Čuti, šta je loše, pogledaj broda, po razer. Pogledaj broda, loš, znači, braćo, moja bruca napravio feno. Ovo nije feno, loš, ovo nije loš, da, stvarno je super, ja bi ovdje svoju devojku doveo, tako da kažemo jedna story na devetka, sigurno. Ou, devetka, nemoj zajebavati. Ne, ozbiljno, evo, hvala ti, hvala ti, ja ću čuj, ne čuj. Da ima još neki svetala, razumeš, ja bi ma, deset ne, čisto pa šta će da, mi svjetlo, budalo, stan polako, ajde vidimo onako. Kod tebe. Jao, Čofi, šta je ovo sunce ti jebe? A, Čofi? Šta kaže? A? Dobar brud, ali mi nešto mi burazor usko. Pa, znaš kako je, staćeš za malo mršavi ljudi, mislim, jes da ti, usko, ti ja još ime ne možemo da dođemo, ali dobro, ajde, mislim, okej. Okay. Usko, usko ovu, pa... Sići dole, sići dole, dviš tim. Vidi vodu, a, gleba, ovo što se sjetio, svaka ti čast. Svaka ti čast, ali ovdje što nije u vinklu, to ne veze. A bit će to ono na, za sljedeći put, znaš ono. Slušaj, znači brut je malo ono, realno gledajući, daleko manji nego moj, znači zipa mog broda koliki je, braća moja, što ne napravio Titanic u Fortniteu, razumijem. Ali, isto, pa ajde rećemo, za tebe ista ocjena ko što si ti meni dao. Devetka, solidna devetka, a vi, braća moja, dole nas u komentarima ocjenjujte, jebote sunce, Čofi, pa šta je ovo, Čofi? Ko je? Pa skloni ovo svjetlo, međede, bolam, pa jel ti vidiš, jel tebi ne smijeta ovo životat? Pa ne smijeta ono što pa nisam dobro budalo, pa nisi normalno, ma nisi pa normalno, uglavnom vratne. To je to sve što se tiče ovog klipa, ne zaboravite da nas ocijenite dole u komentarima i veliki pozdrav šanta, vidimo se i čujemo uskoro, boj!